I sada na toj rang listi koja je izašla, vi vidite da je Srbija najbolja u regionu. Bolja je od Luksemburga. Kako da vam kažem, to nisu male stvari. Dobro večer, dame i gospođe. Nekad se zapitam da li više bisera ima u svim školjkama na ovom svetu, u morima i okeanima, ili na našoj političkoj sceni. Još jedan biser da veći ne može da bude je izjava gospođe Ane Brnabić u vezi sa penzionerima i penzijama u Srbiji i u njihovim, naravno, generacijama, prijateljima, tako kažemo, vršnjaka, vršnjakinja u susednim državama i u državama razvijenim u Evropskoj uniji, gde tako gospođa Ana Brnabić tvrdi da naši penzioneri i penzionerke bolje žive čak i od njih. Naravno, od kad je predsjednik Aleksandar Vučić, mora da se ponovi uvek ime i prezime, u slučaju da neko tako zaboravi. Od kad je on tu, to je tako, kad nije bio, mi smo bili, ja se iskreno ne sjećam kako je bilo tada, ja vjerojatno nisam mogao da dišem, ja sam disao na škrge, a onda od kada se promenila vlast, ja sam uspeo da dišem jer su mi pomogli lično. I evo, ako oni slučajno budu otišli, ja ću se udaviti, neću više imati vid, sluh, propašće zemlje u rupe, poješće nas. No, evo prvo da čujemo, dakle, odakle se počelo. Naravno, uvek se kreće od naših najboljih suseda, braće i sestara Hrvata. Prosečna penzija u Republici Hrvatskoj ne može da pokrije životni standard, dakle, troškove života penzionera. Ali, od kada je Aleksandar Vučić na vlasti i Srpska napredna stranka, penzioneri u Srbiji sve bolje žive. Dakle, penzije su sve veće i u nominalnim i u realnim iznosima. Ovde je u principu gospođa Ana Brnabić jeste i tekako u pravu. Ako pogledamo ovaj ovde grafikon, vidjet ćemo da zaista u posljednje 4 godine penzije su porasle skoro duplo. Dakle, 2021. godine sa skoro 30.000 do prošle godine, odnosno decembra prošle godine, 2025. godine, skoro 57.000. Dakle, to je istina, to niko ne spori, hajmo dalje. U odnosu na kvalitet života, ta penzija može da pokrije sve veći procenat troškova kvaliteta života. I sada na toj rang listi koja je izašla, vi vidite da je Srbija najbolja u regionu. Bolja, mnogo bolja od Hrvatske, bolja od Crne Gore, bolja od ostalih zemalja regiona, ali bolja i od Norveške, bolja i od Nemačke. Nije još na evropskom proseku Evropske unije, ali se ubrzano približava. Sad mi ovdje nešto nije jasno. Dakle, ako smo bolji od Nemačke i Norveške, Nemačka je u Evropskoj uniji, Norveška nije, kako mi to onda nismo blizu evropskom proseku? Kada je evropski prosek, dakle, ako pogledamo ovaj grafikon, dakle, ovo je Eurostat, posljednje informacije su bile tek za 2023. godinu, ali evo da pogledamo čisto. Dakle, prosek penzije u Evropskoj uniji u proseku je 1443 evra, Nemačka je jedno polje više, 1600 skoro evra. Dakle, Nemačka je nešto veća u odnosu na prosek Evropske unije. Gospođa Ana Brnabić kaže da smo bolji od Nemaca, a da još uvijek nismo blizu evropskom proseku, a Nemci su bolji od evropskog proseka. Pa kako smo to onda bolji od Nemaca, koji su bolji od evropskog proseka, ali smo loši od tog istog evropskog proseka? Da ne pričamo o Norveškoj koja je četvrta, ovim oko 2400 evra prosečnu penziju. Ako pogledamo drugi grafikon, takođe, dakle, 2023. godine, jer je to posljednja godina kada su objavljeni podaci, otprilike se kasni godinu, dve. Ovo je, na primjer, po kupovnoj moći. Evo, na primjer, ovako, ovde možemo da pogledamo da su Nemci ponovo iznad evropskog proseka, odnosno iznad proseka, Evropske unije. Evropska unija je otprilike tu ista kao malo pre, a Nemci su nešto malo lošije, ali otprilike tu su negdje. A Srbija gde, evo ga, opet je treća od pozadi. S tim što, u odnosu na ranije, Turska je bila poslednja, ali Turska je sada 7., 8. ili 10. od ozdo. Eto što je u Turskoj život relativno jeftiniji u odnosu na neke druge države. A kada pogledamo ovde, bi realno pravi gubitnik bio Slovačka. Slovačka koja je po proseku penzija, samo da je nađemo, 2, 4, 6, 7. od ozdo, sada je druga. Dakle, u Slovačkoj je kupovna moć veoma slaba i dosta se slabije živi u odnosu na primanja što se penzija tiče. Ali su mi dalje treći od ozdo. Tom proseku bolje je od Luksemburga. Kako da vam kažem, to nisu male stvari. Bolje od Luksemburga. Luksemburg koji važi za jednu od najbogatijih država na svet. Dakle, pazite, na svet. Ja ne želim da sporim značaj naše države. Ja našu državu volim najviše na svet. Ali ako budemo bežali od istine, nikada nećemo biti bolji.
Naravno, hvala Bogu, Srbija nije Južna Amerika, nije Afrika i pojedini delovi nerazvijeni, je tako, Azije, daleko od toga, hvala Bogu, ali nije ni najbolje. Da budemo lagali i tvrdili da smo najbolji, nećemo maknuti odavde, a loši od nas će da napreduju. To je, na primjer, bilo sa Rumunijom 80. i 90. godina. Hvala Bogu, nek su živi zdravi. Luksemburg, hajmo da se vratimo Luksemburg. Gde je? Opala, pazi, Luksemburg drugi. Ne znam zašto nije spomenula Island, ali okej. Luksemburg je drugi. Prosječna penzija 2868 evra bila 2023. godine. U Srbiji je 23. dakle pre 2,5 godine, 353. 2500 evra je Luksemburg primao više prosječan penzioner nego prosječan Srbin ili Srpkinja. Kada gledamo kupovnu moć, Luksemburg je dosta skup, to stoji, samo da vidimo gde je Luksemburg ovde. Ne, evo, ja sam pogrešio, izvinjavam se, Luksemburg uopšte nije najlošiji, Luksemburg je šta više na prvom mestu. To uradio, pa uradio Aleksandar Vučić. Vi mislite da to u Hrvatskoj neko ne vidi da kaže, pa čekajte, je li moguće da ovi ljudi koji nisu članovi Evropske unije, koji pritom se usuđuju da vode samostalnu i nezavisnu spoljnu politiku, da Ako nezavisno znači neće nas niko pozvati nigde, sedećemo uvek u zadnjem redu i niko nas neće J2%, onda okej, da. I ne znam zašto uvek Hrvatska rak rana. Su ovi ljudi svesni da dok nam je Hrvatska uvek rak rana, prvo ništa bolje nećemo biti od njih, iako je to jedan narod svejedno, bez obzira na sve. Zašto se nikad ne spomene Bugarska, Rumunija, Mađarska, Slovenija, što da ne? Zašto je uvek Hrvatska problem? Dakle, sa ovakvim ljudima će uvek postojati problem u regionu. Jer ako se konstantno takmičimo sa nekim i konstantno dižemo alarm i paniku oko tih ljudi, ja stvarno ne znam kako očekujemo da bude bolje. Sad neko će reći, pa da, to je 2023. to je bilo davno i tako dalje. Druže, vi ste 15 godina na vlasti. 2023. je bila pre samo 2. To je 7 puta manje. Evo ga i 2025. Sad, što se tiče sada ovih podataka koje ću sada da pročitam, iza njih ne mogu da stojim postojano. Zašto? Zato što to nije Eurostat. Dakle, ovde odgovara na osnovu određene analiza svih tih sajtova koji su navodili penzije, plate i slično 2025. odnosno prošloj godini, odgovara Gemini, odnosno veštačka inteligencija. Evo šta veštačka inteligencija kaže za Norvešku. Pritom ni Norveška nije u Evropskoj uniji, kada je već gospođa Ana Brnabić spomenula da mi nismo u Evropskoj uniji. Kako to veze ima što nismo? Norveška nije, Švajcarska nije, na primjer, pa su veoma jake države. Tako da to su gluposti. Nije Evropska unija preduslov kvaliteta, prosperiteta i slično. Nekada može da olakša, ali ako je unutrašnja politika nula, i država će biti. Evo, na primjer, šta kaže, dakle, prosječna penzija u Norveškoj 2025. godine mesečno. Od 2500 do 2600 evra mesečno. Dakle, uzet ćemo 2500 evra zbog lakše pamći. Neka je i 2. Šta kaže za Nemačku? Za Nemačku je nešto niža, ona je oko 1200 gore dole. Znači, ovamo je 2000, ajde, u Nemačkoj je 1000. Imamo šta se dešava u čuvenom čudesnom Luksemburgu. Isto 2500 do 2800 plus minus gore dole. U redu, okej, neka bude i on 2. Dakle, ovo je 2025. Gospođa Ana Brnabić kaže, bolji smo od njih. Dakle, moramo da budemo bolji samo od 1400 evra pa na gore, da bismo bili bolji od nemačke ili evropskog proseka. A kod nas je slučaj kakav? 430 do 450. Sad neko će reći kako smo toliko loši. Dakle, ovo je prosek. Dakle, prosečna osoba, pazite, ja dakle živim u Beogradu, sve skoro ljude koje ja poznajem znaju da koriste kompjuter. Ali kada bih otišao van Beograda, shvatio bih koliko ljudi u stvari, nažalost, pogotovo stariji koji nisu bili u toj eri, niko ih ne krivi, samo navodim, koliko ljudi ne znaju da koriste mobilne telefone, kompjutere i slično. Tako isto za ovo. Dakle, živim u Beogradu, oko mene su, ne znam, prolaze automobili, avioni, kamioni i tako dalje, zgrade, parkovi, bla, bla, bla. Super. Ali kad odete malo dalje Beograda, vi vidite realnu stvar. To su kuće polu napuštene, polu srušene, ljudi čak ni ne voze, ništa ne mogu ni da priušte. Prosečno selo, pogledajte koliko ljudi primaju, kako se ponašaju, gde idu, kako se oblače, koliko vode računa o sebi i tako dalje. To je prava slika Srbije. Beograd je svega 1,5 miliona, šta je sa ostalih 5 miliona ili koliko već ljudi, sad zavisi gore dole. To je realna stvar. Dakle, mi smo sa 400, neke i 600, neke i 1000, da će Bog, neka je, ali to uopšte nije realno u odnosu na ovo što priča gospođa Ana Brnabić. Sada se postavlja, koje je ovo već 3. ili 4. pitanje, a zašto postoji tolika potreba da se govori o svojim poduhvatima, o svojim uspesima i slično? Ako je istina to što govore, hajde da verujemo da jeste, da je većina naroda uz njih, u redu, da se zna ko je kakav, da smo suverena država, da nam niko ništa ne može.
najjači smo na svetu u istoriji. Zašto biste onda toliko ponavljali svoje kobajagi uspehe, ponavljali ime i prezime predsjednika i ime njegove stranke, koje već većina ljudi uz vas, bez pogovora, samoinicijativno, bez dnevnica, bez sendvičića i šta je sporno? Ljudi znaju, ljudi vas prate, ljudi vas obožavaju, čemu histerija? Zaista ne znam, nije mi jasno. Evo, može biti da sam ja malo maloman pa ne razumem te stvari, ali dobro. Podignu glavu, da kažu da se sa nečim ne slažu, da tako brzo napreduju, a mi sve sa članstvom u Evropskoj uniji, potreban nam je Thompson da bi se odbranili od takvih pitanja, zato što nemate drugu politiku. Pa čekajte, je li moguće da je pod vođstvom Aleksandra Vučića Srbija izgradila više kilometara autoputeva i brzih saobraćajnica nego u 67 godina pre toga? Pa dakle, O, Bože moj, spominjanje onog kretena Thompsona, sa tim se slažem, mislim, u ovom kontekstu je skroz nebitno i ne treba mu se pokrenuti uopšte pažnju. Dakle, to je jedan bolesni pojedinac koji je pre svega licemer, koji jedno priča, a drugo radi. Takođe, što se mene tiče, hrvatski čelnici su dužni da ga sankcionišu, što naravno ne rade, jer verovatno ni oni nisu nešto mnogo drugačiji od njega. I dok je pojedinaca kao što je Thompson ili ovi naši na vlasti, neće biti mira u regionu, pogotovo ne između Hrvatske i Srbije, jer Thompson u Hrvatskoj raspiruje Hrvate, šuntave, koji ga slušaju i obožavaju, a ovi kod nas raspiruju naše šuntave koji ih prate. I onda je konstantno neki nemir i konstantno se obraća pažnja na nebitne stvari. Tužno i žalosno, ali kažem opet, ima ljudi koji ovo veruju, ima ljudi koji gladuju, ali koji dalje veruju da jeste bolje. Ako si gladavo pre 15 godina i danas, ne znam samo šta je bolje. Može penzija da bude 200.000 evra, ali ako je ulje 2.000 evra, penzija je džaba visoka. Kupovna moć je važna i zbog toga kao pojam postoji u ekonomiji. Tako da, eto, neću više ni da se čudim, niti da komentarišem dodatno. Vi napišite u komentarima šta mislite o ovome, samo civilizovano, molim vas, dakle nema potrebe da se mi prepucavamo zbog njih, svi su oni manje više isti i sve je to otišlo da izvinete moj do mojeg. Čuvajte se, volite se i veliki pozdrav.